I pozdrav YouTube, evo dobrodošli na moj novi kanal na YouTube-u. Ovdje inače Frajer produkcija i odlučio sam da napravim novi kanal. Zašto? Zato što ja sam ovaj kanal mislio trebao je da bude samo za tutoriale, ali pošto mi je to bio jedini kanal, sve klipove koje sam pravio postavio sam na njega, tako da mi se nije svidjelo ono na šta je ispalo na kraju. Dakle, ovdje ima dosta tutoriala, nešto su tutoriali, neki su gameplay, pa onda reklame servera, privatni klipovi. Znači, želim da to promijenim, odlučio sam napraviti novi kanal koji će se zvati Bosanski tutoriali i na njega ću postavljati samo tutoriale, bez ikakvih gameplaya. Znači, ovaj moj stari kanal, on će i dalje biti tu, postavljat ću klipove, ali ne tutoriale više na njega. I od sad pričam, znači na svakom tutorialu pričat ću na mikrofon, tako da će ići mnogo brže. Znači, bolje nek da pišem na notepad, to je mnogo sporo, a i vama je lakše za shvatiti šta želim reći. I eto, to bilo to. I isto trudit ću se da svi moji klipovi budu u HD, ako baš mogu, a ako ne mogu, nije ni bitno. Trudit ću se uglavnom da bude što bolja rezolucija. I ništa, to bilo to i pratite me.